krećemo naše današnje beogradske priče nakon ovog predloga koji je vezan za kulturu ovog grada. Međutim, postoje određene goruće teme u svakom gradu s vremena na vreme. Ovih dana se čini pitanje stečajnih upravnika da je vrlo aktuelno, pogotovo kada je u pitanju program televizije naša. I jedna vest koja je objavljena svakako je uzdrmala deo javnosti, a reč je o napadu na gospođu Slavicu Spasić, koja je, kako kažu, brutalno pretučena pre dva dana. Sa nama, ona je stečajni upravnik, jedan od stečajnih upravnika, a sa nama je gospodin Dobrivoje Petrović, koji je predsednik Saveza udruženja stečajnih upravnika Srbije. Danas u studiju emisije za Beograd pričamo o ovoj temi i o ovom problemu. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Hajde još jednom da ponovimo šta se desilo. Kako su vaše saznanje? Pa preksinoć u 20:30 časova naša koleginica stečajni upravnik Slavica Spasić je bukvalno pretučena ispred svoje zgrade. Bila je na izletu sa svojom ćerkom i kada je otpratila ćerku u svoj stan u povratku da uzme neke stvari iz auta, je sačekana, da kažem, od nepoznatog, za sada nepoznatog lica i brutalno pretučena, ima krvne podlive. I sigurno da je veoma stresan prizor bio kada se pojavila posle par minuta i jedva odvukla do svog stana kada je videla njena ćerka. Savez udruženja stečajnih upravnika Srbije oštro osuđuje ovo zastrašivanje i fizički napad na našu koleginicu, stečajnog upravnika Slavicu Spasić, koju svi znamo kao jednu finu osobu, primerenog ponašanja, koja ovaj mukotrpni, visoko rizičan i danonoćno stresni posao radi upravo da bi izdržavala sebe i svoju ćerku. Znamo da je samohrana majka. Napad prijavljen policiji? Naravno. Šta oni kažu za sada? Pa dobro, rano je još da se kaže, verovatno da je istraživanje u vezi toga u toku, ali način na koji je izveden taj podmukli fizički napad govori da je to delo nekog profesionalca, verovatno iz nečijeg obezbeđenja. Vi to povezujete sa jednom drugom pričom i sa jednim drugim razlogom. Kojim? Slavica Spasić je pominjana nekoliko puta u medijskom obraćanju javnosti u proteklom periodu. Slavica Spasić, naša koleginica, nije dala ni jednu izjavu povodom toga, nije učestvovala ni na jednoj televizijskoj niti radio emisiji, ali su očigledno nju neke interesne grupe u obliku stečajne mafije povezale sa objavljivanjem i otkrivanjem sa vaše televizije najviše određenih krivičnih dela s njihove strane, pa su onda na ovakav primitivan način i reagovali. Zbog čega nju konkretno? Dakle, šta vi kažete? Agencija za licenciranje stečajnih upravnika je našem stečajnom upravniku Slavici Spasić oduzela najmanje jedan predmet u kome je poverenik i vodi se jedna hajka protiv nje i vrši se određeni pritisak da joj se oduzmu i drugi predmeti, kao na primer Genex, koji je veliki predmet, i samim tim koleginica ostaje bez izvora prihoda. Naravno da se ona tome usprotivila, ali ponavljam, nije davala nikakve izjave u javnosti. I veoma je interesantno i veoma značajno da se ovaj fizički napad i određeni psihički vid zastrašivanja stečajnog upravnika shvati veoma ozbiljno i od strane državnih organa pronađe ne samo počinilac ovog krivičnog dela, već i nalogodavac. Dakle, veoma interesantno da se pronađu nalogodavci, jer će to sigurno da bude odmotavanje klupka do vrha stečajne mafije. Zašto? Zato što smo mi stečajni upravnici, forenzičari pljačkaške i lopovske privatizacije koja se odvijala pre formiranja ove vlasti. Ta interesna grupa u obliku stečajne mafije je upropaštavala niz preduzeća i ostavljala stotine hiljada radnika na ulici, a dokaz za to je što Evropska unija je naložila našoj državi preispitivanje preko 20 spornih privatizacija. Ta interesna grupa je bila čak i povezana sa prethodnom vlašću, ali nažalost nemamo neke informacije da se infiltrirala i u neki donji deo ove vlasti, i naravno da je to signal za ovu vlast da pročisti svoje redove,
i da vidi sa kim ima posla i da se tome naravno stane na put. Mi smo dakle veoma opasni za tu grupu jer otkrivamo krivična dela koja su oni činili, dakle vlasnici i bivši direktori preduzeća koji su upropastili mnoge firme i izvršili krivična dela. Mi smo veoma opasni za njih i oni koji dalje sede u foteljama žele da sakriju pravi uzrok, a vode medijsku hajku za posledicu protiv nas i znate i sami da dugo godina se vodi medijska hajka protiv stečajnih upravnika. Šta kaže gospođa Slavica Spasić? Ste razgovarali s njom? Razgovarao sam s njom, ona je naravno šokirana kao i svi mi. Radi jedan veoma težak posao. Pravosudna profesija stečajni upravnik je jedina profesija u Srbiji za koju se odgovara ličnom imovinom. I naravno da stečajni upravnici sa povećanom dozom rezerve i opreznosti obavljaju ovaj posao, jer ako nešto loše urade, njihova lična imovina će doći u pitanje. Prema tome, mi veoma savesno obavljamo svoj posao. Naravno da ima po neki slučaj da neko nije uradio nešto dobro, ali to ima i kod lekara i ministara, tužilaca i svih drugih profesija. Ne može se zbog 2-3 slučaja kazati da profesija ne radi svoj posao dobro. Ova profesija sigurno obavlja svoj posao dobro i ovde treba istaći da je ovaj napad bio na državnog službenika. Stečajna profesija ima status službenog lica. Stečajni upravnik je službeno lice, samim tim što je napadnut državni službenik, napadnuta je i država. Jeste li se obratili još nekome sem policiji? Pa Slavica Spasić se za sada obratila policiji. A vi kao predsednik udruženja, odnosno Saveza udruženja? Pa tokom narednih dana sigurno da će da zaseda Skupština Saveza udruženja stečajnih upravnika Srbije, koja će doneti svoje odluke i naravno da ćemo upoznati koga budemo smatrali da treba. Šta su vaši dalji koraci, šta su vaše dalje mogućnosti? Dakle, na koji način možete da razrešite ovu situaciju? Kakav je plan vaš? Pa mi se nadamo da će to da razreše državni organi. Da, ali kako doći do tog momenta? Pa mi ćemo da pomognemo na svaki način državnim organima da pronađu i počinioca i nalogodavca za ovo teško i opasno krivično delo. Dobro, kada govorimo o onome na što ste vi takođe upozoravali, trenutno kakva je situacija? Je li se nešto promenilo nakon emisije koja je emitovana na televiziji Naša? Pa za sada se je promenilo na gore jer je napadnuta naša koleginica Slavica Spasić. Ali mi se nadamo da u jednom dugom procesu će sigurno sazreti svest kod određenih koji vode ovu zemlju, da dovedu do određenih promjena u stečajnoj oblasti i da pronađu one na koje mi stalno upiremo prstom, da očiste ovu oblast, što će dobro da dođe i građanima i državi. Kakva je situacija trenutno sa Geneksom? Šta se sa njima dešava? Pa za sada je Slavica Spasić stečajni upravnik, tamo ima mnogo prijava potraživanja, koliko sam ja čuo, 5000 potraživanja i prijava potraživanja mahom od bivših radnika Geneksa i oni su veoma zadovoljni radom stečajne upravnice, stečajnog upravnika Slavice Spasić. Ja nikada ne preispitujem rad stečajnih upravnika, ne mešam se ni u jedan stečajni postupak, ali igrom slučaja sam se susreo sa nekim predstavnicima akcionara iz Geneksa i oni su bili veoma zadovoljni njenim radom. Dakle, nema nikakve potrebe smenjivati stečajnog upravnika koji radi više od godinu dana u nekom stečaju, ako on radi u interesu poverilaca. Međutim, ponavljam da se vodi hajka protiv nje i da Agencija za licenciranje stečajnih upravnika želi da je oduzme taj i još neke druge predmete koji su pominjani i na vašoj televiziji u negativnom kontekstu. Objavljeno je da su izvršena određena krivična dela i mi se nadamo da će državni organi da istraže taj slučaj. Na što još vi trenutno kao savez udruženje ukazujete, dakle kada je u pitanju po vama propust u radu? Najviše trenutno ukazujemo na veoma negativan pokušaj radne grupe koju je Ministarstvo privrede formiralo za izmenu zakona o izmenama i dopunama zakona o stečaju. Naime, tu ima dosta negativnih izmena, još se više smanjuje uloga sudstva, sve se više pojačava uloga Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, što je veoma nelogično, jer Agencija za licenciranje stečajnih upravnika je jedan mehanizam tako napravljen vešto da predstavlja potencijalno leglo i žarište i izvor zloupotreba i korupcije.
jer Agencija za licenciranje stečajnih upravnika kao regulatorno telo jedino u svetu Srbija ima regulatorno telo. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika je i pored toga što vodi regulatorne poslove, dakle obavlja polaganje, obuku stečajnih upravnika, izdaje licence, ali i vodi disciplinske postupke protiv stečajnih upravnika i disciplinsko veće Agencije za licenciranje stečajnih upravnika kažnjava stečajne upravnike i do 1.000.000 dinara novčanom kaznom i oduzima im licence. Direktor Agencije za licenciranje stečajnih upravnika je predsednik komisije za polaganje, ispitne komisije za polaganje za dobijanje licence za obavljanje poslova stečajnog upravnika. Dakle, direktno Agencija za licenciranje stečajnih upravnika bira kome će da da licencu i putem disciplinskog veća bira kome će da oduzme licencu. Vi ste se takođe ali, i to čini mi se žalili, dakle, na proces ali i preko svega toga. I Agencija za licenciranje stečajnih upravnika je i stečajni upravnik u onim stečajnim postupcima gde je većinski društveni ili državni kapital u privrednom subjektu. Pa zamislite situaciju, stečajni upravnik vrši nadzor nad radom drugih stečajnih upravnika, oduzima im licencu i daje im licencu za rad. To je težak sukob interesa. Na stranu što Agencija za licenciranje radi veoma nezakonito, Agencija za licenciranje stečajnih upravnika, mislim da je u protekloj godini, 2015. je uplatila predujam preko 60 miliona dinara za otvaranje stečajnih postupaka kada Fond za razvoj Republike Srbije i Poreska uprava pokreću, dostave predlog za pokretanje stečajnog postupka. Dakle, u onim postupcima u kojima je stečajni upravnik, Agencija za licenciranje stečajnih upravnika umjesto drugih poverilaca plaća predujam. I samim tim postaje i poverilac. I poverilac je i ispituje prijave potraživanja i stečajni upravnik i to je stvarno više toliko mogućih zloupotreba i toliko sukoba interesa i toliko mogućnosti za korupciju da jednom tome mora da se stane na put. Hvala vam, gospodine Petroviću. Dakle, izveštavat ćemo i dalje o samom toku i razrešenju ovog problema. Hvala vam što ste izdvojili vreme za Beograd. Hvala vam.